I sad kad povežeš ono što je rekao kao da ne zna da li bi bio stavo napolje, ne zna šta da kažem. I samo je nadovezao na kraju kao ne. A on kaže da je rekao da će piti posle svakog odmora. Idi pitaj sve koji su sedjeli iza. Ne, ja mu verujem. Ja tebi verujem. Ali si ti nju kanali. Drugi ne veruje i ispalo je da... Tebra, ako popiješ ovo, znači da. A ja tebe, ja verujem tebi. I ja mu verujem. Verujem mu ja. Ja mu verujem da je rekao. Pa ne me lako. Neću ispalo, neću ispalo meni Dijana. Pa ispusti. Kako sam ispuo? Ja sam rekao ne i popio. Šta smo svi ustali rekli i tapšali? Alo, ako popiješ, ne znači da, šta mi je jasno? Mi smo svi shvatili kao da. A vidio sam, ja sam to videla. Ja bre. Evo kako ti ja. Rekao sam da sam mislila sad. Da je zamrljeno se vidi. Ali ti ona i Jacksona sam danas vidjela kako dopušta. Ne, kao da je bila neka ironija. Da se napravo da si sprdila, ne bilo providno. Alo, ja sam rekao, prvo sam seo, ognjenu, popiću sve. A mi piški li on? Ne vezam za odgovor. Pitaj sve koji su sedeli iza. Ali, dobro, ja ti kažem da je to tako ispala. Mi to nismo tako. A dobro, ja znam, znaju ljudi koji su sedeli iza, brate. Pa znaju ljudi, ali ne znaju milioni ljudi koji... Dobro, ja ću reći šta je problem, brate. Dobro, okej, pa ne, bre, niko... Oginu sam rekao, isto tebra, mogu da moj smiri se, bre, nije. Ja ću ispuniti Dijana, sam se zajebalo. Znaš, i ti, na te jeftine pare, brate, boli me kule. Ne, ne, ispalo je drugim očima, ali ja to nisam tako videla, jer ja znam da to nije tako, pa meni je bilo smešno. Ali je ispalo oko drugih. Podam ja Indijanac, tu neki kao šta, ne razumijem.